Ja prvo mislim da imamo sjajnog predsednika. I velika većina naših građana isto misli i nemam nikakve sumnje da se sledeći predsednik Republike zove Boris Tadić. I mislim zbog toga da je, što, da je bolje da ga što pre izaberemo. I iz razloga što novi ustav nalaže kroz ustavni zakon da se predsednički izbori kao i lokalni raspišu do kraja godine. I tu i to ne bi trebalo da bude uopšte pitanje debate. Prosto neverovatno posle svega što smo prošli da ima ljudi koji bi hteli kreativno sada da, da interpretiraju ustav. Žao mi je, dogovor je bio da se takav ustavni zakon donese i takav ustav. Građani su ga referendumom potvrdili. I sada je na nama da ga lepo ispoštujemo. Što ranije to bolje i nije tajna da, što se tiče Demokratske stranke, mišljenja da smo da je dobro organizovati predsjedničke izbore do kraja godine, a lokalne na proleće sledeće godine. Vreme je da svi nivoi vlasti dobiju svež mandat u skladu sa novim ustavom, kao što je to bio slučaj sa parlamentarnim izborima. Setite se, bio je neki dogovor koji neko drugi nije ispoštovao da parlamentarni i predsjednički izbori budu simultani. Pa to su već pogazili kao reč, neće valjda sada pogaze, kad su već pogazili reč, i ustavni zakon.